ja ovdje malo nosimo što... Ajde da menjamo. Lepota, lepota, molim vas, lepo. Hoću da menjam vlad, prvi snimaj me. Mani vlad, nema ove, ove druženje, ne pokuđe. Pa šta te muti, Pedro? Pa cijelo vreme. Jel vidiš? Jel vidiš? Prvi put. Ja ne znam. Sretno radi, majstre. Hvala, živio. Stefane, ove moje, ove kvadrite. I mene mogu snimati tu tako je, to da sam ja ovdje... Dobro, majstre. Kako će bude ova čorba? Bude super. Ma se pamti. Treće mjesto. Treće mjesto. Treće. Čekaj, već bilo izbor ili ne, to očekujemo? Ne, ne mora bude prvo treće. Dobro. A ovo je prvo. Ovo je prvo, jel? Da je prvo. Ovdje. Zvini je za svaki slučaj. O, jaka čorba. Aj, provereni, provereni. Znači provereni kvalitet. Znači bez rizlinga ne možeš čorba se pravi dobro. Ništa, samo provereni. Znači i wafer pivo. Dobro. Stara srpska reč. Bez Pepsi mi smo zrobili. Dobro. A ovo su neki ovaj neke tajne, jel? Da. Al to smemo da snimimo ili je zabranjeno? Ne, obavezno. Znači nikad ne da ti kažem koja to trava. A, znači. Osti marihuana imaš nešto. Dobro. I šta se očekuje od ova čorba je šta? Koje su prognoze? Nek pobedi najbolji. Drugi su rekli prvo ili drugo mjesto, drugi, ne mi. Neka odavde prisutni koji spremaju čorbu. Dobro. Da se pojede da bude ukupno. Jasne, Bože, rame sada se mi družimo. Vidim ovdje jedno poznato ime, znači za gledalce u Beloj crkvi, vi ste stari poznati Alas iz Palanke, znači samo za gledalce se predstavite. Ja sam iz Dubovca, Pera Liška, radio sam kao konobar u Staroj Palanci, a živio sam u Beloj crkvi u Šulskoj upravi, tu sam završao školu, radio sam u ugostiteljstvu tu. Je li ima ribe? Pa ima, nije loše, nije bilo do pre jedno 10 dana, sad je krenuo, ima somovine i to jako lepe. Hvale se ovi ovdje majstori da ste vi doneli najbolje somove za današnje takmičenje. To je sve sveža riba, jel? Sveža, sve živo. Potiče, evo ovdje možda i snimate da vidite. Kaži mi ovaj samo sem soma šta se još sad javlja u Dunavu se, i kanalu? Javlja se u Dunavu dosta šaran sad i to ovi nisu veliki 3-4 kila do 5 kila, ali ima dosta. Kečige nema? Ne, još je jako još. Smuđa? Smuđa ima onako, nije nešto bog zna šta, ali šaran ima dosta. Šta kažu ovi u Dubovcu, znači koja kombinacija ribe je najbolja za riblju čorbu? Sve vrste. Sve vrste, što više? Što više, sve bolje. Evo, ovdje ima 11 vrste. Šta sve je stavljeno u ovu čorbu? Ima šaran, som, smuđ, ima dve kečige, to sam uvatio iz dubina, tamo sam, baš sam i tražio, specijalno zbog čorbe. Ima bucov, šrac, grgeć, ima dve mrene, normalno šaran, ima deverika, ima jedno 3 kila, ali nije cijela, nego samo glava i parče od srednje, mislim sam uzeo najveće komade, tako da to se nije ni raskuljeno ništa. Od začina se stavlja sve prirodno, nema ništa kupovno ono da radio, nego šta, šagarepa, paška, to mleveno. I kad se napravi takva čorba, šta se očekuje, koje mesto? Očekuje se prvo mesto, ja sam osvojio u Beloj crkvi na jezero, prošle godine bio sam drugi, moja supruga bila prva, kod Raše sam bio drugi, tako da svake godine osvajam i u Kovinu sam bio prvi, Veliko Gradište, od nas 45 bio sam drugi, u Kladovu isto sam bio takmičenje, od nas 60 bio sam treći, tako da imam pekara kući dosta. Dobro, ništa. Hvala i puno uspeha u ovom takmičenju i naredi. Doći. Naš sugrađanin, inače i čovjek koji rukovodi restoranom Lovac u Beloj crkvi, poznati kao Đine, komšija, kaži mi, znači ovo je drugo po redu takmičenje u čorbi koje Lovac organizuje. U ribljoj čorbi koju organizujemo, a bit će i narednih godina, tako želimo da to bude, da se malo masovi, da to bude više, ovaj, da ljudi dolaze, se kupljaju, da se družimo i tako dalje. Koliko ove godine učestvuje znači takmičara? 12 takmičara ove godine učestvuje i tako da je, ovaj, odziv bit će ih i više do godine, ja se nadam, i tako da je organizacija što se tiče žirija bit će sve ok. A druženje? Druženje posebno je to priča za svaku pohvalu u svakom pogledu, tako da ćemo organizovati iduće nedelje, to je 25. organizujemo ispijanje piva u
ubrzo ispijanju piva. Tako da će i to biti jedna opet manifestacija u okviru karnevala. Znači, sljedeće nedelje, 25. u koliko sati? Isto, znači... 3 sata pa nadalje, znači organizuje se, to će biti manifestacija koja će, eto tako, opet druženje. Da pozovemo i građane Bele Crkve i okolik mesta, dobre pivopije, da probaju sreću. Jeste, morat će tako. Dobro, ništa. Želim vam organizaciju, znači, dobro, uspešno i uspešne neke druge organizacije naredno, u nekom narednom vremenu. Alo, di su dve prvaci, dve čorbe, ovo i ovo? Di je ovaj, njega? Šta očekujemo od današnje takmičenja? Da pobedi najbolji. Najbolji? Najbolji. Šta ste vi spremili? Ribu čorbu. Koliko vrste ribe otišlo u ribu čorbu? Šest vrste. Šta je vaša tajna, jel se otkriva ili se drži kao tajna? Tajna je ukus. Ukus, baš, ništa više. Znači, svi imaju svoja tajna ukus. Dobro. Ništa, želim vam puno uspeha u ovom takvom. Majstore, šta je tajna kvalitetne čorbe koju ti spremaš? Ne otkriva se tajna. A može jedno od tajni, a nećemo sve? Pa više vrsta ribe, što više to bolje. Koliko u ovoj čorbi ima vrsta? Pa ima jedno 5 vrsta. Razne. A začin? Pa začin, ukus je svega pomalo. Hvala. To je retko, da se nađe. Da, Beogradska pekarska industrija, kaže mi evo jedan od mlađih takmičara. Da, najmlađi na takmičara. Zovemo se početnici, kum i ja. I, znači, to je kumovska neka riblja čorba. Da. Pa čekaj, je li dozvoljeno dvoje da učestvuju u pravljenju čorbe? Da, dvoje je dozvoljeno, prava alaska čorba. A šta ako budete prvi, kako će podelite nagradu? Pa, ide pola kumu, pola meni, ali najbitnije učestvovati. Ništa, i tebi kumu puno sreće, tako. Vole. Ova riba još nije pržena. Ja mali pržene ribe. Da, to je zajedničko, dve ekipe. Zoran što mreže. Vidim ovde i nekih majstora za gulaša, učestvuju i u... Bili neki majstori da budu pravi za gulišadu i to. Ovo su dva prike. Aha. Već dva puta dolazimo na kuvanje riblje čorbe. Ali mi dolazimo... Van konkurencije. Samo da se družimo, a ne da osvojimo nešto. Znači, ovi mlađi neka osvoji... Oni vole se takmiče. Ajde ti. Dobro. Nego. To nemoj da pokažeš. Zoki, takmičarski ili druženje radi? Takmičarski. Tvoja čorba, koliko vrste ribe? Pa ima jedno 5 vrste. 5 vrste. Imaš neku tajnu koju bi podelio sa belocrkvarima? Nema tajne. Svi mi imamo neke kao bajagi tajne, u stvari sve je isto. Svako ima neki svoj sistem. Ipak je suština u druženju, nije u tome da ću da budem prvi. Da smo takmičarski normalno, kad smo svi došli ovde po pozivu zbog toga da se takmičimo, ali bitno je druženje. Zoki, prošle godine si učestvovao? Da. I kako si prošle godine? Prvo mesto, evo. A prvo mesto? Ovo je moja ekipa ovde. Pa to je jaka ekipa. Ja bih volio i njih da pokažete da se vidi, to je. Pa to je jaka ekipa. Elita, podrška. Prvo mesto! Jel pokilaš? Pa dobro. A mi branimo prvo mesto. Jaka podrška, znači tribine su jake, da. Isto je ekipa, prvo prošle godine, znači očekujemo isto prvo mesto. Ovo, znači, ozbiljne namere nema, da. Vidimo kako to izgleda. Pa lepo je, ja mislim da... Mislim da voda kreće na usta. Još ako prođe, probate biti još lepši. Slikaju ovo, jebem ti gajde se. Sliko je i vaše komšije. Nije, zajebava. Tu su degustatori, očekuje se čorba ili? Očekuje se fantastična čorba ovde, na ovom kotliću. Samo molim vas, snimite ovaj pat čorba. A čiji je to kotlić? Pa to je naš kotlić. Opet neka takmiča, takmiča, to je ekipa neka. Lovac. Evo i žirija, predsjednik žirija, verovatno. Znači, doktorka je predsjednik žirija. Da. Da li je sve u skladu sa propisima? Pa nadam se da jeste, vidit ćemo. Jeste. Da li je bilo pokušaja podmićivanja? Ne. Nije? Ne, ovo je samo ovako više zbog druženja. A zbog druženja, znači nije bilo tako? Onda okej. Nema... Mešali su ih. Dobro, znači nema toga. Ne zna se čija je. Znači, ovo je žiri, videli smo žiri.
najmlađi član žirija. Vidite to lice, da pitamo njega da li je bilo pokušaja podmićivanja. Naravno. Bilo je? Naravno. Šta je vama bila ponuda? Neću da govorite. Kažem, bilo... Somo 20 kila. Somo 20 kila. Visecka, spremno. Znači, takmičari ni najmanji nisu naivni. Više ne smijem ništa kažem. Znači, Kotlić lovac, jel? Lovac, da. Šta očekujemo od današnjeg takmičenja? Mi smo van konkurencije, ovo je gratis do kuće časti. Časti za, znači, goste ovog takmičenja. Za goste. Da vidimo kako to izgleda. Da. Može mnogo da se pojede. Lica iz lovca. Naravno, nigde bez Đoleta. Evo, odnosi se, znači, žiriju na 100. Da, nosi se na proveru. Više nego lepo druženje danas u restoranu Lovac i ovom takmičenju. Prelepo druženje, prelepo druženje. Najveći... Nema ništa, znači pravi kuvar sa leptir maštom. Da, divno. Evo, ovo je Slave, moj komšija, najbolji moj komšija. Najbolji komšija? Dragi moj komšija. Da. Najbolji komšija. I on je protiv ovog predsjednika, isto. Ne, neće u politiku danas. Hoću da ga skidam. Da. Ovo je sportsko natjecanje. Evo sad pratimo, znači, degustaciju i početak bodovanja ovogodišnjeg kotlića restorana Lovac. Uvek smeta neko. Naravno. Kod degustatora današnjeg kotlića, šta očekujete od ovog kotlića? Ne očekujem ništa zato što nisam bio tu. Teo sam te zove. Evo, znači, i domaćice današnjeg takmičenja. Majka Miro, kako ste zadovoljni organizacijom? S tobom najviše. Sa mnom najviše? Da. A sa organizacijom kotlića? Odlično. Dobro. Komšinica šta kaže? Ništa. Ništa. Čeka se čorbica. Da se proba. Dosta. Pada domaćica. Čuvanje konačne odluke žirija. Evo upravo žiri radi svoj deo posla i nadam se da će odraditi onako korektno kako treba i bit će sve u redu i vidjet ćemo proslavljanje pobednika. Pobednik će znati prvo, drugo i treće mesto, a ovi ostali učesnici normalno. U svakom slučaju dobitak, lepo druženje. Dobitak jeste druženje, apsolutno pravo, to je to. Super. Cigare. Iščekuju se rezultati bodovanja žirija. Za to vreme odmara se uz pivo. Očekuju se rezultati uz pivo, jel? Da. Mislimo da ću pobediti. Bačiću. Evo i Beograđana. Dobar dan, baš mi je drago da vas vidim. Sale, još malo tamo sad. Snimamo se, čekajte.
Ko je bio majstor za proju? Ja. A, znači, ali ovo... Moja baka nije onda, ja i moja baka. Ti dva baka. Ne, ti moraš da čutiš. Kako se baka zove? Znači, ovo je bio, ovo je pokušaj plagijata, tele da se predstavi kao, jel? Ali, otkrila si je, jel? Znači, šta ste stavili ovdje u proju? Čemu je tajna? To je tajna, to je tajna. Čuti to. Kriza. Proja je proja. Kako se zoveš? A koliko imaš godina? A za koga navijaš? Za svih što su ovdje bili. Dobro, a kaži mi još samo, molim te, da ćeš ti jedne godine da pobediš kad bude Kotlić, kad porasteš? Da. Bravo. Dobro. Ništa. Je li jedva čekaš da počne da se deli riblja čorba? Da. Dobro. Ćao. Degustacija komisije upravo u toku. Najbolji, znači u današnjem kuvanju čorbe, riblje čorbe. Žiri je upravo pozvao sve kapitene i sad će, znači, da se otvore brojevi. To oni vole da sastanče, to je... Ova je prva, ova druga, ova treća. Sad otvaramo pred vama. To je mesto broj 1. Znači, pobednik ovog vodokotlića je pod brojem... 21. Evo ga, pobednik. Evo ga, pobednik. Ajmo, aplauz za pobednika! Ekipa je broj 22. Broj 22, ovo je, evo, i drugog mesta. Čika, ovo, čika, ovo, to iz Banatskog Karlovca. Inat, Karlovčani iz Dubovčani iz Karlovca. Ovo je. Ja sam rekao sam treća, ne prvo. Ja sam iz Banatskog Karlovca.
Evo, drugog mesta, znači gosti i prijatelji. I treća, 17. 17? Znači 100 evra. Evo, dalje stište. 17. 100 evra daj vamo, hajde! Rekao mi kako 100 evra da imamo nagrada prvo. Šta nije? Darko, pobednik ovogodišnjeg kotlića restorana Lovac. Darko, kaži mi kako se osjećaš kao pobednik? Zadovoljno, nisam se nadao da će budem prvo, ja sam mislio da će budem treći. Sam ti rekao da će budem treći. Da. Ti si rekao, dobro, znači prvo sam i nema šta da. Dobro, ništa Darko, čestitavo ti, želimo ti uspjeh na narednim takmičenjima. E, hvala. Komšija Obren iz Banatskog Karlovca, drugo mesto na ovogodišnjeg kotliću restorana Lovac. Kažite mi kako ste zadovoljni sa tim plasmanom? Ja sam zadovoljan. I da nisam osvojio ništa, ja sam zadovoljan. Znači, važno je druženje? Važno je druženje, slovod i sve. Želim vam puno uspehe i na sledećeg godina. Lepo. Naš sugrađan iz Bele crkve Andraš, treće mesto, riblja čorba, osvojeno. Kako ste zadovoljni plasmanom? Bilo je dobro, prošle godine smo osvojili drugo mesto, sad je malo opao, malo nešto je veća konkurencija, a u svemu, svemu smo zadovoljni, u principu jesmo zadovoljni. Do godine možda idemo na prvo mesto? Možda budemo i bolji. Ništa, puno hvala i puno sreće u daljem takvu. Hvala i vama, prijatelj. Aktora koji hoće da probaju pobedničku čorbu. Evo pobedničkog kotlića. Da, da probamo, evo je kolega najbliže. Svirko. Posužujemo u beogradske noge. Evo, kućno zvajmo. Ajmo da probamo. Da se proba, znači se proba pobednička čorba. Koje ribe mu? Znači, 2006. godina, kotlić restorana Lovac, komšija Đine, kako ste zadovoljni, evo proglašeni su i pobednici, ljudi evo sad degustiraju, lepo druženje što je izgleda i najvažnije. Jeste, upravo ste sve što ste rekli, prvo mesto osvojila ekipa iz Dubovca, drugo mesto ekipa iz Bele crkve i treće mesto ekipa iz Dubovca. Tako da smo zadovoljni sa ocenjivanjem. Bilo je malo teže da se odradi to, ali je u svakom slučaju završeno i odrađeno. I kažem, evo krenula je čorba, znači radi se i tako, to je to. A, znači ove godine i sad, odnosno sledeće nedelje, već novo takmičenje u ispijanju piva. Znači restoran Lovac jednostavno animira svoje goste i za svoje redovne goste organizuje znači zanimljiv program, ne samo znači kvalitetna kuhinja, ne samo kvalitetan ambijent, nego i neka dešavanja. Znači za sledeću nedelju još jednom ponovimo, najavljeno je znači takmičenje u ispijanju piva, u brzom ispijanju piva. Da li trebamo da napomenemo ko je sponzor tog ispijanja piva? Pa biće restoran Lovac, on će dati 3 bureta piva gratis da se popije i tako. Eto, to je to. Hvala vam u ime onih koji su učestvovali u tom ovom i želimo vam puno sreće u organizaciji nekih narednih skupova koje ćemo ispratiti. Biće i toga u narednom mesecu. Prijetno. Svima nijanse su odlučivale, svi ste dobri. I ovako uz muziku i druženje polako se opraštamo od ovogodišnjeg kotlića restorana Lovac u Bele crkve. Kakva je čorba? A mi jedemo naš. Kakva je muzika? Muzika fenomenalna, sve je super. Druže, vidi. Čao, pa je ti ovo sve. Ne idu kurac.